Nalazim se u ordinaciji doktorke Jane u Novom Sadu. Kakva je razlika između beogradskog i novosadskog prostora? Pa samo nekih 78 km, jer razlike nema. I jednu i drugu ordinaciju dizajnirao je ko? Moj veliki prijatelj Mladen Baron. Opet on! Opet on. Ne može da se živi od njega. Pa šta on sve radi? E pa to je veliko otkriće. Ja tada sam videla, ja kad sam bila trudna, ja sam mu prepustila prostor u Novom Sadu i ja mu kažem, Mladen, jedem da se porodim u Atini, evo ti prostor, pošto je to bio nov prostor, radi šta god god znaš, samo da sija, da bude zlato i da sve sa sve strane bude veselo i lepo. I ja sam otišla i vratila se posle 3 meseca i zatekla sam taj prelep prostor i tu mi bila velika ideja onda da on dizajnira i ordinaciju u Beogradu. Znači, prvo prethodilo Novi Sad, pa tek onda Beograd. I da li on umeša prste tako kada su godišnja doba? Eno, tamo su moje fotografije Snežna kraljica, pa Prolećna, Vesna. Da li on tako menja nešto kada se smenjuju godišnja doba? On, Suzana, je kao mi izvor inspiracije. 50 puta na dan ima 1000 ideje, kao što imam ja, kao što imaš ti. I samo takvi ljudi se druže u životu. A da li ti njega podsneš ponekad? Pa ponekad, kad hoće da legne, da prilegne kod mene, on prvo voli da bude lepo prirodno, da izgleda, znate, ipak muškarci ne bi volio da bude to prezategnuto ili da izgleda, znači, baš onako veštački. Kao Brad Pitt sada, jel tako? Malo ga slažem i on kažem, ništa ti nije to, stavit će ti mu neku kremu, znači, nemoj da se brine, samo leži. E, mora da bude mnogo raspoložen. E, pa znaš šta, nema nikakve razlike između muškog i ženskog ubeđivanja. Kad muškarci ubeđuju žene da legnu samo malo, ma neće im ništa. Ništa se neće desiti. Nemojte verovati. Tako isto ne verujte Jani kad kaže, lezi samo malo da te bocnem. Kako se to završi? Završi se malo bolno, ali posle 5 dana, 10 mnogo lepo. Ma ne boli ništa. Evo, koliko se mi godina bockamo? Imaš 1,8 godina i više. Evo, ja sad kad pogledam svoje fotografije ili snimke onih prvih epizoda Selo Gorija, Baba se češlja, ja se zapanjim. Kolika je to razlika? Ovako, kad se gledaš svaki dan u ogledalo, ne primećuješ toliko razliku. Ali kad vidiš snimak od pre 8 godina, boga mi, Jano, neću da te menjam. Pitam se da li da prilegne malo ili ne. Ti možeš uvek, mi uvek možemo da nađemo nešto, pošto si ti isto perfekcionista, uvek može da nešto dodamo. Dodat ćemo i na jelku, dodat ćemo mnogo lepih želja, dodat ćemo puno uspeha, dodat ćemo mnogo smeha, suza, radosnica, velikih pobeda i malih pobeda i da svaki dan bude jedan novi pomak u tvom životu. A kad je tebi dobro, dobro i nama, tvojim pacijentkinjama. Pa je to generalno pravilo, znači uvek ljudi treba da budu, da požele da nekome bude lepo i dobro. Onda svima je dobro. Znači ako je meni dobro, sigurno i tebi dobro. Sigurno znači i našim prijateljima. Sve zavisi od te dobrote koje zrači, od te energije i na kraju uvek dobrota pobeđuje. A negde se, da li u filozofiji ili u estetici ili u kosmosu, izjednačuje lepota i dobrota. Je li jedno bez drugog? Ne valja.